Prodaja je malo otežano, nema dovoljno ljudi. Pa, ko mora da kupi, on kupi. Ko ne mora onda? Navikli smo da petkom ovde bude velika gužva, danas je potpuno drugačije. Pa, dobro, ljudi sad malo vode računa o tome kako se kreću, da se kreću i... Tako, inače. Ko mora da se snabde za hranu, dođi i snabde se. A koliko ti ovoj? 80 dinara, 100 grama. Krompir je 50 dinara, kao još uvek. Crveni, beli, isto. Cena je ista kao što je bila i do sada i cena neće da se promeni sigurno. Jer mi smo proizvođači i trudimo se da ispoštujemo svoje mušterije. Sve imamo trenutno, roba stiže svaki dan taze, pijaca je dezinfikovana, sve smo dezinfikovani, ravne površine, naročito metalne, gde se bakterije najviše stvaraju. To sami radite? Ne, to radi komunalno preduzeće. A naravno, a vi kada ste ovde, da li recimo i vi malo probrišete tako da bude? Hvala Bogu, uvek sve održavamo higijenu na visokom nivou i to je to. Evo da kažemo, šta sve imate ovde? Svo povrće. Vidim, paradajz. Zelena salata, luk, rotkvice, sve. Što je sada aktuelno, koren peršuna, paškanac, celer, sve što treba za jednu dobru supu koja u ovom momentu najviše treba da se jede. Dolaze ljudi, znači oni kojima su potrebne namirnice, verujem, da li ste primetili, možda recimo se kupuje nešto više ili... Ne, ne kupuje se više, nego sada mladi dođu da poslušaju stare... I koliko treba? I onoliko koliko treba, zalika ne treba jer povrće tek stiže. Cene kakve su? Cene su ostale iste, nepromenjene, sve iste. Recimo, evo, paradajz. 200 dinara paradajz, sve. Dobro. Šargarepa, kupus. 60, 60, 50, sve zavisi. Odlično, kako kod vas ide? Hvala Bogu, živi smo, zdravi smo, dobre. Radite, dobro, radimo, kao normalno. I uvek, dobro snabdeveni. Normalno, moramo da strudimo da narod ima šta da jede. Dobre. Cene su ostale na starom? Cene, sve staro, ništa nismo povećavali. Dok ima zaliha robe, kad nema, zatvaramo to sve i gotovo. Pošteno, brate, jer nema uvoza, nema ništa. Danas nema toliko ljudi kao prethodnih... Nije bilo ni prethodnih dana, pomalo, poneko, naiđe, uglavnom omladina, bukoj za starije i to je to.